Za nje je bilo super da se prosto ti podatke stavljaju na bilo kakav sajt, onda makar naprave Tumblr blog gde mogu da pročitam nešto što me zanima. Taj neki PR, kad ga sredi za novine, samo treba da ga stavi u aplikaciju, mislim da ga pošalje nekom na koga će... Znači nije to toliko, ono, nije toliko komplikovano, a može da bude dostupno građanima kao što je dostupno iz tih novinskih tekstova. Zato što svaki dan internet koriste sve više ljudi. Postoji preko 3 miliona korisnika interneta i ono što je vrlo bitno jeste da vlada ide tamo gde su građani. Pa da, u suštini treba na službeni glasnik, ali nešto dostupno. Neću da kupujem nešto što su kao informacije u moje državi. Vlada 2.0 i vlada 3.0 će svakako doći. I ono što mislim je da će se to svakako desiti smenom generacija. Ali mislim da nam treba nešto mnogo brže. I mislim da treba da dignemo sve do tog nivova gde se to desi i pre toga. Zato što je to vreme koje izgubimo najslabije.